Postavljajte pitanje, ja odgovaram. Simi, što ne snimaš više sa Mihajlom? Evo ovako, što se tiče Mihajla, ljudi, fun fact. Hoćete da čujete jedan fun fact kod Mihajla Madića? Evo, reću vam jedan fun fact kod Mihajla Madića. Znači, to niko ne zna to kod Mihajla Madića. Gle sad ovo. Mihajlo Madić, kad vam šalje glasovnu poruku, on ne šalje minut, 2, 3. 8,5 minuta, brate. Gle sad ovo. 8,5 minuta meni Mihajlo Madić šalje poruku. Gle ovo. 8,5 minuta meni Mihajlo Madić pošalje glasovnu poruku. Gle ovo. Simi, brate moj, ja sam samo da ti kažem. Ima jedan dizajner, našao sam jednog dizajnera. Mislim, ja sam, evo, majke mi, poslušao sam celu glasovnu. 8,5 minuta šalje glasovne Mihajlo. Uglavnom, šta je bilo sa Mihajlom? Zašto više ne snimaš sa njim? Evo, kratko i jasno. Znači, evo, kratko i jasno. Ja sam sa Mihajlom Madićem i dalje u kontaktu. Hvala puno ljudi na subscribe-u, još jednom ko se subscribe dobio pozdrav. Sve u svemu, ja sam i dalje u kontaktu sa Mihajlom Madićem. Znači, jebi ga, ipak sam ja bio, brate, kod njih kući, ipak su mi jako lepo ugostili sve. Kako mi čuda glas! Uglavnom, video se broj, nije, brate moj. Ja sam i dalje, brate, dobar sa Mihajlom Madićem, ali, brate, ono kad je pričao, znate ljudi onu priču kada je pričao Mihajlo Madić i onaj njegov drug, ona popara, razumete, onaj drugi burazer, znate onaj burazer? Kad su pričali tipa Simi, brate, nama ne daje pare, Simi ovo, Simi, razumeš, nam ništa nije kupio. Od tad sam ja rekao, brate, vidi, ja tu zatvaram svaku kvaku. Znači, to je gotovo. Ali, opet, brate, razumeš, i dalje sam dobar sa Mihajlom van streama. Znači, hoću da se čujem sa dečkom, hoću da mu pomognem i to je to. Još 400 lajkova, ljudi, Simi udara na Exovo, da li je moguće? Znači, ja ne znam šta je sledeća predvidnost, još